Otko znam šta će za nju da padne na pamet, ne znam ti kući. Ti ćeš ti za nju. Ne znam. Kuki. Ne. Ne, ko se bavim. Kuki. Sve moguće rešenje. Kuki. Kuki, ti ne znaš ko je tvoj prijatelj ovdje jedan. Tamo. Kuki. Ubićeš se, čoveč. Evo, baci. Dajte. Evo, Kuki se da znaš, ti sa tebe najviše. Znaš to.